Рекко ми е деволи, замисли. Ого! Каква е та слика? Не знам шта е то, али тачно знам шта ћемо урадити са том сликом. Добро е што увек носим са собом црни фломастер. Ого, баш је лепо испало. Лепо, шта сте урадили? Како сте смели да дирате слику? Та је много смешно. Научит ћу вас да поштујете уметност. Где смо то ми? Немам појма. Надам се да нам се неће десити ништа страшно. Да ли сте спремни за цртање? Ако јесте, онда гледајте. Ваша прва награда је ова велика торта са гомилом слаткиша. Ко најлепше нацрта ову торту добит ће? Да, можете да кренете. Осећам да ће торта бити моје. Осим ако Бети ми неће да смета. Престани да се гураш. То се ти гураш и сметаш ми. Svakako ću pobediti. Da, da, kako da ne. To je nemoguće, znaš šta. Eto ti, tako ti treba. Jel tako? Da vidimo ko će se smijeti kad osvojim tu tortu. Tebi ništa neću dati. Vidit ćemo ko će je osvojiti. Ja sam skoro završila da crtam. I moj crtež je baš lep. Crte na svojoj polovini stola. Ja, kako si mi dosadila. Dobro je što sam skoro završila. Ostali su posljednji detalji. Jau, šta sam uradila? Kakav užas. Crtež sa rupom sigurno ne može pobediti. Tako ti treba. Sa mojim crtežem je sve u redu. Šta? Zašto voditeljka jede naše lizalice? Ej, skloni ruke od moje nagrade. Šta vam je, samo sam probala. Pokažite mi šta ste nacrtali. Eto. Ne obraćajte pažnju na rupu. Kakav užas. Bela, kako te nije sramote da pokazuješ crtež sa rupom? Beti, svaka čast. Dođi ovamo, torte je tvoje. Ja sam rekla. Jao, tako sam je htjela, dajte mi je. O ne! Da, zaslužila si to. Jeste spremni za novu nagradu? Ovog puta neko od vas će dobiti ove šarene flašice sa kolom. Pogledajte kako su lepe. I naravno ukusne. Sad ću ih učiniti još lepšim. Ovako. Požurite, vreme je već krenulo. Ovaj put moram da pazim. Moram dati sve od sebe. Mislim da mi neće biti teško nacrtati flašicu sa kolom. Zar sad sve ide kako treba? Sad treba obojiti ovu flašu u crveno. O da, odlično mi ide. A meni je upravo pala na pamet odlična ideja. Što bih bojila svaku flašicu? To je baš dugo. Mogu samo zaoštriti olovke i sipati prah na papir. To je baš lepo. Sad mi treba fen za kosu. Savršeno. Ostalo je samo da dodam nekoliko detalja. Jedna savršena flašica je već spremna. Što, već završavaš? Moram da požurim. Valjda ih je bilo 6. Nemam pojma. Moram da požurim. Brže, brže. Jao, kako da stignem sve? Devojke, nemate više vremena. Pokažite mi svoje crteže. Stigla sam. Je lepo? Jel vam se sviđa? Užasno. Čak bi i dete iz vrtića bolje nacrtalo. Wow, ali Belin crtež mi se baš sviđa. Čestitam, kola je tvoje. To? Odmaknite se od moje kole, što dalje? O, da.
Želim da uživam u svakom gutljaju. To je prelepo. Šta to sebi dozvoljavaš? Naučit ću te ja pameti. Eto ti. Gde je sledeća flašica? Što? Nema više kole? Pa dobro, bilo je ukusno. Što? Nije ni primetilo ništa. Oho, koliko flomastera? Šta se te čuje? Šta se dešava? To je plavo čudovište. Ma kakvo čudovište? To je Hagi Vagi. Pogledajte kako je sladak. Mislim da je stvarno sladak. Ovaj put morate nacrtati njegov portret. Požurite, nemate mnogo vremena. Okej. Volela bih da ga dobijem. Imam jednu zanimljivu ideju. Da bih je ostvarila, moram nacrtati Hagi Vagija na savijenom papiru. Napravit ću Hagi Vagija koji zna da priča. Otvarat će usta i plašiti Betty. Jedva čekam da vidim to. Ostalo mi je samo da nacrtam njegov osmeh. Neću da crtam flomasterima. Bolje da uzmem ovu super plavu olovku. Dobro mi ide. Ali nešto nedostaje. Znam. Napravit ću mekanog Hagi Vagija. Niko neće obratiti pažnju na belin crtež kad vide moj. Biće mnogo dobar. Samo ću odseći malo plavih dlaka sa olovke, a zatim ću ih zalepiti za crtež. Bitno je da se ne umažem u taj lepak. Jo, prokletstvo. Kakav sam baksus. Moja ruka. Ej, pusti me. Pusti me odmah. Posluži se, Hagi Vagi. Ovaj čaj je posebno za tebe. Divno. Jo, devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite mi svoje radove. Eto, pogledajte šta sam izmislila. Šta je to? Zašto je tako strašan? Ne, to nije dobro. A moj Hagi Vagi zna da otvara usta. Cool, zar ne? Da, to je odlična ideja. Bela, ti dobiješ igračku. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Kako je lepa. Ćao, hajde da se družimo. O ne? Taj Hagi Vagi je živ. Kakav užas. Šta je s njom? Baš je čudna. O ne, stvarno je živ. Živ? Kako to? Ja sam pila čaj sa njim. Pogledajte kakve avione znam da pravim. Hej, ali zašto ih bacaš u mene? Zar ne želite nagradu? Želimo, tebe ti neće. Ne laži. Dobro, oprostit ću vam. U ovoj rundi vaša nagrada je lutka. Cool, moći ćemo da joj pravimo različite frizure. Da, da, ali požurite jer imate samo minut. Zanimljivo. Ovaj put moramo da koristimo šminku. Ova kosmetika je baš slatka. Cool, i ja bih se našminkala sa njom. Wow, još nikad nisam vidjela takvu slatku šminku. Pa dobro, idemo. Usne će biti roze. A senke će biti plave. Mislim da baš lepo izgleda. Da li ću obojiti oči i kosu? Bela, šta je s tobom? Odlučila sam da isprobam šminku na sebi. Devojke, nemate više vremena. Šta? Već? Jao, moram nešto uraditi. Eto, moj crtež. Jel to sve? Kakav užas. Ne, sigurno nećeš dobiti lutku. O, ja? Betty, tvoj crtež mi se sviđa mnogo više. Čestitam, sad možeš da napraviš lutke bilo koju frizuru. Stavljaj!
Stvarno? Blago meni? Od detinstva sam htjela takvu luku. Bela, nemoj ni da pipaš moju igračku. Samo ću joj praviti frizure. Na ovim kikicama će prelepo izgledati ove gumice. Baš mi se sviđa. Hajde bolje da ošišamo tvoju lutku. Na čelovo. Ne. Ne može. Ne. Stani, svejedno ću vas stići. Ne. Subscribe-ujte Multidoda, ne propustite nove uzbudljive izazove.